nećete da ga upoznate. Želimo da mu bar na taj način zahvalimo na dobroti, na spremnosti da u svakom momentu nesebično pomogne. Da pokažemo i drugim ljudima da ima nas koji se čuvamo, nađemo se jedni drugima u svemu. Delom komšije, delom i kolege, Dejan, Radovan i Bane pozvali su nas zbog Miloša, skromnog, vrednog, nestvarno dobre duše. Ja kad sam bio u jednom problemu, on je skočio, organizovao ljude, napravili smo kod mene jedan velik posao, napravili smo krov na jednom pomoćnom objektu, što ja mu neću nikad zaboraviti. Pored toga, ja sam pravio opet isto neku radnu akciju kod jednog naše kolege koji je doživeo nesreću, gde se Miloš odmah javio, bez ikakvih problema, došao dotičan. Ova pošast što nas je sve bila zakačila, u mojoj kući smo maltene svi oboleli, majka je prvo završila u bolnici posle izvesnog vremena i meni je posle 11 dana ležanja kući, nije bilo dobro, svaki dan smo se čuli, kako si kume, šta je kum, nije dobro, ali teraj. 11. dan morao sam u bolnicu da idem, kako ćeš kume, reko kolim. Ko će te voziti? Pa ja kume, nema ko. Deca bolesna, svi što voze, brat bolestan. Ne, ja dolazim po tebe. Ti kume radiš dvokratno, ja u tri treba sam. Kume, rešeno, ja dolazim po tebe. Kolegi koji je otišao na more s porodicom, desilo se da su se tamo svi razboleli. Miloš je bez reči seo u kola i otišao po njih. Na koju god stranu u dvorištima ili oko kuće da pogledaju, kažu, tu je nešto što su zajedno zidali. Zajedno slave, raduju se, tuguju i druguju. Imamo drugog kolegu, recimo, koji je doživio nesreću, polomio rebra. Jednostavno, čekao ga je neki posao kući, slaganja laminata i toga. Miloš kad je to saznao, on je jednostavno rekao, Crni, dolazim kod tebe, spremi laminat. I jednostavno namestio mu laminat. Kad pričate sutra dan sa Milošem i kažeš, jo Miloše, svaka ti čast, uradio si pravu stvar, Miloš kaže, ma nije to ništa. Znači, njemu to jednostavno smatra to tako normalnim, ali u suštini pravi za ljude velike stvari i ja mislim da koga dobro poznaje, taj ga jako ceni kao čoveka u svom društvu. Miloš. Miloš je jako veliki čovjek. Kad kažem veliki, ne mislim da je velik ovako kao ja, ali duša i srce je kod Miloša preveliko. Sve će dati za drugare, za prijatelje. Dok ih slušam kako govore o njemu, jasno mi je, svi su oni poput Miloša. Dobri ljudi, jednostavni, vredni, čuvari pravih vrednosti. Za televiziju i doveo sam ti televiziju, kume moje rađeni. Malo da ti se odužimo, brate. Vidi, ja to što imam. Dobro. Anđilo! Ej, pa baš te ne našli ovako. Pa vidi. Ti ću posao. Živovite, tu pozdravljamo naše kolege, mi smo Ljubica. Ljubica, drago mi je. Poštovanje. Kakvi su vam ovi momci? Doveli su nas kod vas, kažu da ste divan čovek, žele da vam se zahvale. Hvala vam. Momci? Pa to... Da birate ne možete izabrati. Prosto ne možete. To je Bogom dano. To je tako. Koliko vam znači to što ste tako... Dobri ljudi, komšije, što se čuvate, volite. Pa to ne, to se ne može iskazati, to se ne može reći. To je nešto što se osjeća, što se nosi. To, koliko znači, pa, znate, kad mirno spavate 24 sata, jel da, uživate, radite, bilo šta, kad ste spokojni, miri, da znate da je uvek neko tu pored vas i da uvek može neko da dođe da vam pomogne, naravno i vi njemu. Tako da to nema, Nema to para, nema to ništa. To su reči koje ne mogu iskazati, tako ljubavi i tako dobrotu, jel da? Evo, prijatelja, ima njih još. Pošli smo da ga iznenadimo, upoznamo, da mu se zahvale. A na kraju i sama sam imala potrebu da svima njima kažem hvala vam na dobroti, na tome što negujete komšijske priče.